Ovde sam ti s majku izlazio sve vremena. Alo, Roki. Ajmo Jesi ti Rambo? Da, bio sam. Znam, gledao sam. Gledao sam i Roki kad plačeš za onu devojku. Da, Adrian. To je gluma, budalo. Gledao sam kako ti Ivan Drago prebio ko pičku. Nemoj tako se izražavaš. Znam, gledao sam i Crnac kad prebio. Nisi ko Švarc, nisi niko Van Damme. Nemaš moć. Ajde, ako smeš, ja te pozivam, dođi, izađi, se obaramo. Šta stiškaš, taj kurac? Vidi ove lud, bre. Aj se obaraš s mene s desnu ruku ako smeš. Što da ne? Ajde sad. Mala, daj 100 i 200 lici će ga oboren, tamo se spreji za Dorču plac 3. decembra. Imam bradu, da vidiš šta ću mu radim. Bilo bre, ajde dođi. A ću se obarem sad ovdje. Da ti guraš, daj za 50 marki. Čekaj, Ajde, možeš ti vešti mater. Ajde, vešti mater. Matori, ja vidio njega. šta dođeš? Stisni, vuci. Da me se derjetu. Večke, to ovako sreću. Ja sam besan. Vidio da bereš gore na mene. Ajde majstore. Ne uhti mu ruku. Bravo, Bredinja, bravo.